Subota je danas sat. Zvali su me juče da se seče ova drveće. Nisam stigao, ali evo, posečeno je. Ovdje vidim radnike. Jedno po jedno nestaju ova drveća, evo tu se radi. Radimo li, šefe? Dobar dan. Dobar dan. Je se radi? Radi se. Svaka čast. A ovo je čir, hoće li da ruša ovo? Čak i ovo improvizovano, ova nazove biblioteka. Sad se stavljaju svetla, stubovi, evo gledaj za sijalicu. To jučera ne, ih najuriše ovija. Ko? Ne dadoše im da betoniraju. Ko ih najurio? Zlatko, ovaj Negovan i ovaj Nikola. Pa kako rade ako ima zabranu? Dođoše sa cisternu da betoniraju sve ove krugove što su obeležili tu. Presadaš, ali evo sad se rade stubovi za svetiljke. I ova drveća su isekli, juče me zovu. A čemu služi ovo? To ne znam. A? To je zidano posle, posle moje garaže. A čije je to? Biblioteka, ali ga izdaju. Ne, ne, ovaj prvi deo. A to biblioteka izdaje. Izdala biblioteka? Da. A šta je unutra? Ne znam to. Tvoja garaža srušena? Da, tu je bila. Jel tvoja i... Šest koje su napravljene bila su, među njima je bila i moja Bane Glavurdaje. Ja sam od njega kupio. Aha. Dobro, ali ti si imao pravo da je gradiš tu? Pa Bane Glavurdana ima dozvolu od sve. Jel si da je privremeno? Da sve je bilo... 67. Hm? 67. je građena. Te prve sedam, šest, da. Sedam garaže. Ne znam šta će biti. Ne, ali ovo je sramota, ovo grade. Pa ne znam što su to ostavili. Ovo drveće seku, a ovo je čir, pogledaj. To su ostavili, to ne znam. Ja imam utisak da će i ovo da iseku. A unutra je ova... Ovo je upravnik naše zgrade, on to drži, ne parkira unutra, ali ne znam ko drži. A to je upravnika vaše zgrade? Da. Njemu je dato, izdato, prodato, ne znam, ali nije srušeno. 1001 priča. 1001 sudbina. Neću ništa više da kažem.